U ovom videoklipu radimo zamenu ulja na mom kompresoru, pa definitivno ostanite do kraja videa. Neko se sigurno seća da sam snimio identičnu ovakvu epizodu pre par meseci i zašto ovo snimam, jednostavno u jako sam velikoj gužvi, nemam šta trenutno da snimim pametnije, odnosno nemam vremena za to jer zaista imam puno obaveza, ali uglavnom ko je gledao prvi klip nema potrebe da gleda ovo jer ću ponoviti uglavnom isto što sam rekao i tada. Jako je važno da na samom početku rada kompresora menjate što češće ulje. Kada sam uradio prvu zamenu ulja, kompresor je tada imao nekih 2,5 sata rada. I sada iskreno ne znam koliko je kompresor odradio, po mom proračunu ima negde oko 3 sata. Dakle, zaista koristio sam ga jako puno, što za čišćenje nekih delova, što za pumpanje guma na traktoru, na automobilima. Onda kod bazena imam gotovo svaki ili svaki drugi dan posao da pumpam bazen i da čistim onaj filter, tako da ova mala stvarčica mi je definitivno olakšala život. Sad, zašto se menja ulje toliko često na samom početku radnog veka kompresora? Jednostavno, kako klip ide gore dole, dakle struže metal okolo i stvaraju se mikroskopski metalni opiljci. Ti opiljci završavaju u samom ulju i zbog njih može da se desi neko zakrčenje, začepljenje i do neke havarije da dođe na kompresoru. Ponavljam, kao u prvom delu, jako je bitno da se to radi na kompresoru jer oni nemaju filter ulja. I u 90% slučajeva kada se kompresor pokvari, uglavnom je problem ulje. Odnosno, problem je vlasnik koji nije menjao ulje na vreme. Sad, s obzirom da po drugi put već menjam ulje i znači nekih 5,5 radnih sati ima ovaj kompresor, definitivno više neću menjati ulje jer zaista nema potrebe tako rano da ga menjam, već ću menjati na nekih 5 radnih sati. Dok fabrika kaže da treba da se menja na 15 radnih sati kada je klip razrađen, ali što je sigurno, sigurno je. Tako da eto, ljudi moji, rekao sam dosta u uvodu, pa da se bacimo polako na zamenu ulja. Ovdje vidimo merač ulja, inače moram da napomenem da nismo trenutno na idealno ravnoj površini, dakle ima mala drenaža ka dole, tako da vidi se da je ovo ulje na sredini, što nije neki problem, ali uglavnom treba da bude na vrhu ove crvene linije, odnosno crvenog kruga, i kada je na ravnoj površini tu se i nalazi. Ali ono što želim da kažem, vidite kako je ovo ulje poprimilo nekako tamniju nijansu, to je znak da treba da se zameni. I također na nekim kompresorima nemate poseban čep za ispuštanje ulja, već se to radi na ovom čepu ovde, ali na ovom kompresoru ima poseban čep koji je izveden ovde za ispuštanje ulja. Sad, pre bilo kakve zamene potrebno je da se upali malo kompresor kako bi se ulje zagrejalo i lakše iscurelo kasnije. Tako da idem to sada da odradim. Sad, kad imamo zagrejano ulje, možemo da ispustimo ulje iz kompresora. Uzimamo jednu rukavicu, jedna nam je dovoljna čisto da se ne umasnimo dok okrećemo ovo da, ako nam kapne ulje jednostavno na prst. Uzimamo ključ 14 mm, prošli put sam rekao da je 13, ali nije 14 je, zeznuo sam se prošli put. I uzimamo nešto u što ćemo da ispustimo samo ulje. Dakle, ključem je potrebno samo malo da odvrnemo ovaj čep i kasnije to ide i prstima. Nadam se da neću da prospem, dobro je. Dakle, sad samo nagnemo da ulje iscuri. Izašlo je 250 ml ulja, dakle vidite koja je to tamna boja. Sada uzimamo ovaj čep i krećemo navoj, dakle rukom, čisto da ga ne bi oštetili, dakle sve to mora lepo da krene. I sad uzimamo ključ i dotežemo. Znači ništa pretjerano jako, tu ima jedna gumica koja dihtuje, tako da to je to. Evo kad se izađe na sunce, ne znam koliko vi vidite, ali jasno se vide i po drugi put metalni opeljci. Sada je znači pola posla gotovo, potrebno je samo da se dolije ulje na ovom čepu i pratim ovdje na ovom meraču. Koristim isto ono ulje od prošlog puta, dakle ostalo mi je 750 ml otprilike. Dosipao sam, kao što sam rekao na početku, ovo nije potpuno ravna podloga, tako da sam dosipao negdje do polovine i kad to stane na ravno trebalo bi da to bude kako treba. Vraćam ovaj čep. Zamenio sam ulje u kompresoru po drugi put, dakle zaista više neću da menjam toliko često ulje, dakle pustit ću da radi nekih 5 pa do 6 radnih sati. Inače preznojio sam se, dakle ovdje je kod nas paklena vrućina. Tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste obavezno ostavite ono crveno dugme subscribe ispod klipa, a mi idemo da testiramo ovaj kompresor da li radi.